nepoznata čoveka svakako oznaši. Jedan omenji čovek velike ružne glave i upadljivo velikih usta, a drugi visok, bled, orlovskog nosa, mršav kao smrt. Kad uđeše, počeše na brzu ruku da izdvajaju ljude. Onaj prvi, kako na koga pruži prst, pita: gde si bio za vreme rata, u Četnicima, Ljotićevcima ili u Nedićevoj straži? Izlazi, kaže on. Neko ga uhvati za rukav i kaže: ti izlazi. Druge ništa i ne pita, samo im kaže: izlazi napolje. I ti i vas dvojica što me tako gledaš, izlaziš. Opet jednoga vraća s vrata na njegovo mesto i kaže drugome: izlazi. Trećeg i ništa ne pita, samo govori: izlazi napolje, ti. Iz naše sobe izledoše 14 ljudi. To je ta pravedna presuda u ime naroda Jugoslavije, donesena po zakonu pisanom u šumi, i oslobodioci komunisti striktno se drže zakonskih propisa. Ove noći odoše u smrt 42 čoveka. 42 Srbina nestade u mračne noći, da ih nikada više ne vide njihovi roditelji i deca. Odoše da im mitaljezi izrešetaju tela, zatim da budu zakopani, a kada svane da niko ne zna šta je bilo s njima, i dan danas. Preko njih će još u toku noći preći valjak i poravnati sa zemljom njihove grobove. Njihovi roditelji, braća, deca i sva rodbina oplakivaće njihovu smrt po svojim domovima, ali za grobove niko i nikada neće saznati gde se nalaze, i dan danas. Dešavalo se da posle 10 do 15 dana prozivaju za puštanje ljude koje su poubijali, jer se utvrdilo da su pohapšeni ni krivi ni dužni. U sobi smo svi zanemeli. Gledamo se staklenim očima, a nekolicini potekoše suze. Ljudi se pitaju: zašto ove ljude ubijaju? Zašto Srbin Srbina ubija? Zašto čovek čoveka ubija? Oni što ubijaju veruju da su ovi ljudi smetnja, kočnica za bolju i srećniju budućnost srpske nacije i celog čovečanstva, pa ubijajući misle da čine dobro delo. Oni što izdaju naređenje za ubijanje ljudi znaju da neće biti ništa bolje, ali im treba da se učvrste na vlasti. Treba ubijanjem ljudi utirati strah narodu u kosti, da niko ni prstom ne mrdne protiv onoga što vlastodržci budu radili i sprovodili. I dan danas. Za postizanje cilja komunistima su dozvoljena sva sredstva, sva zverstva, sve laži i nemoral svake vrste. I dan danas. Tako govori u praksi komunizam kroz svoju krvavu vladavinu. Svi su se ljudi probudili i uzbudili. Niko ne zna da kaže, niti ko nalazi za potrebno da govori, nego samo gleda jedan od drugoga. Nemi su i bez daha. Vatra prvi progovara. Zahvaljujemo se, gospodine.